Gost Espresso intervjua danas je Milorad Petrović Mita, pripadnik Beogradskog 5. bataljona vojne policije, koji je između ostalog preživeo i rat na Košarama. Gospodine Petroviću, molim vas, počnite svoju priču. Ovako, početkom 98. godine konkurišem u jedinicu 5. bataljona vojne policije sa idejom i željom da me u isti prime kao jedan elitni bataljon vojne policije. Znao sam da tu ne može da bude primljen svako i da iziskuje stvarno strahovite napore, kako fizičke, tako i mentalne. Ali sam imao tu sreću i kao bivši sportista uspevam da konkurenciju koja je bila se izborim za svoje mesto u tom bataljonu i prijemom u taj bataljon, mogu kažem, tek tad počinje ono pravo. Strahovita obuka u svim vremenskim uslovima, što kopaonik, zimski uslovi, što svuda po Srbiji, strahoviti marševi, česta gađanja, a uz jedan fantastičan oficirski i podoficirski kadar koji je nesebično, stvarno mogu reći nesebično, svoje znanje delio nama. To su sve ljudi sa vrhunskim iskustvom iz prethodnih ratova i tako da smo imali šta i od koga da naučimo. Posle završene usko-specijalističke vojno-političke obuke sa jedinicom 5. bataljona, tačnije sa borbenom grupom koju sam upao, krećemo na izvršenje vojno-političkih zadataka na teritoriju Kosova i Metohije 98. godine, gde se uveliko vode borbe sa šiptarskim teroristima i kao takvi se odmah uključujemo dolaskom na teritoriju Dečana, Peći i Đakovice, koji je bio naš rejon delovanja, krećemo na zadatak. Znači, mogu da kažem da bukvalno nije bio ni jedan dan, što bi se reklo, slobodan. Svaki dan je bilo od pretresa terena, napada na terorističke grupe koje su pružale nekad veći, nekad manji otpor, čišćenje sela u kojima su bili stacionirani, do vršenja, znači, svih ostalih zadataka koji su bili predviđeni za jedinicu vojne policije. Mogu da kažem da su nas se plašili. Smo bili profesionalci, u svakom smislu te reči, i nije bilo nikakve improvizacije. Sve što se radilo, radilo se temeljno, tačno, disciplinovano i to je donosilo rezultat kao takav. Na teritoriji tada Kosova i Metohije provodimo celo leto do negde septembra, kraja septembra 1998. godine i onda se po završetku zadatka vraćamo u Beograd, gde nastavljamo sa svojim svakodnevnim obavezama koje su u principu bile zasnovane na svakodnevnoj obuci, usavršavanju, marševima, gađanjima i svemu onome što bi jedna jedinica tog tipa trebalo da radi. Početkom 99. godine naša jedinica još 15-20 dana pre početka NATO agresije bila angažovana opet na teritoriji Kosova i Metohije. Pre svega, učestvovali smo u transportu vojnika koji su dobijali prekomandu za Kosovo, gde smo obezbeđivali konvoje. To su bila dva konvoja u vozovima. Prebacivali smo te ljude i brinuli smo o njima, znači, celim putem koji nije bio, pogotovo ulaskom na teritoriju Kosova i Metohije, bezbedan, ali smo to odradili kao i do sad, sve što smo radili temeljno i nismo imali nekih većih problema. Po završetku toga, dolazimo opet na isto, počinjemo da radimo naš vojno-politički zadatak, opet se suočavamo sa terorističkim grupama koje su u tom trenutku svuda skoro na teritoriji Kosova i Metohije, što po manje i većim naseljenim mestima, što po granici, šumama i svuda gde smo mogli da naiđemo na grupe terorista, napadali smo ih odmah i u principu ih eliminisali. To se sve dešavalo pre zvaničnog početka? To se sve dešava pre zvaničnog početka rata i tu imamo kao i 98. godine odlične rezultate, jer hoću da napomenem da je sastav bio
nas je bilo 104 nas je bilo u sastavu 5. bataljona, što iz Valjeva, što iz Kragovica i nas iz Beograda. To su bili ljudi sa sve prekaljeni borci, sa iskustvom i tako da naše pojavljivanje na Kosovu je jako obradovalo pripadnike vojske koji su već bili tamo, jer su znali ko je došao i da imaju fantastičnu podršku i da ćemo posao odraditi kao i uvek temeljno i pomoći im jako u izvršenju zadataka koji su bili pred svima nama. Početkom NATO bombardovanja i svega toga nastavljamo istim intenzitetom da radimo i 9. marta kad su počele prve borbe na Karavoli Košare, kada je ona bila napadnuta, bivamo poslati na samu Karavolu, tačnije moja jedinica je izašla na kamen C4 na Maja Glavu. Pakao je trajao 67 dana? Da, sam pakao je trajao 67 dana, ali bih hteo da napomenem pre nego što malo detaljnije objasnim o tome da smo uz gubitke koje smo imali, imali smo jako mali broj, tačnije mislim da je poginulo jedan ili dva vojnika na odsluženju vojnog roka, a da je 99% stradalih bilo iz profesionalnog sastava, što oficira, što podoficira, što vojnika po ugovoru, što samo govori o tome koliko smo vodili računa da gde god smo mogli da odradimo mi, nismo želeli da to rade mladići koji su bili na odsluženju vojnog roka i koji su tu bili silom prilike, a mi smo tu bili zato što je to bio naš posao. Naš bataljon je imao gubitak od 5 mrtvih i 4 ili 5 ranjenih podoficira i vojnika po ugovoru. U sastavu našeg bataljona, hteo sam kažem da je bila jedinica iz, jedan vod iz Valjeva koji ima troje, jednog podoficira i dva vojnika po ugovoru ranjena. I za Kragujevac ne mogu da se setim, bilo je ranjenih, ali ne mogu da se setim broja koji je bio ranjen. Sve su to bili momci vrhunski, s kojima je bilo čast ratovati, čast uopšte biti tamo. Rekli ste mi ranije u razgovoru da ništa ne bi prolazilo tako lako da nije bilo šale. Kako ste se dovijeli da one trenutke, kažu da je najteže kada se osjeća da se nešto sprema? Da, to je tačno. Kako ste prekraćivali to vrijeme? S obzirom da, kao što sam napomenuo, da je bio mahom profesionalni sastav, svi smo se jako dugo znali i jako dobro znali, tako da je bilo šale, verovali ili ne, na pretek. Dosetke, šale, to je ono što nas je u principu i držalo. Sad ne bi izdvojao neke posebne šale i to, jer su bile lokalnog tipa i interne, ali to je ono što je ljudima koji nisu bili iz našeg sastava, a bili su tu negde pored, bilo jako čudno, jer je često znalo bude i smeha. Ali čim krene borba i to sve prestaje i ti momci su, ja bih opet teo da napomenem, vrhunski profesionalci i to je nešto što treba da se doživi da biste shvatili kakvi su to momci, kakve su to starešine. Oficiri i podoficiri koji nikada nisu rekli napred, nego su uvek govorili za mnom i jednostavno za takvim ljudima smo išli po bilo koju cenu. Po cenu života. Po cenu i naših života, jer smo se na kraju krajeva, mi smo tu bili i borili smo se jedan za drugog. Pominjali smo golobrade mladiće koji su odmah posle škole krenuli na odsluženje vojnog roka, a potom dobili i prekomandu na Karavolu Košare. Vi ste pak bili spremni za sve što se dešavalo gore, a oni nisu. Kako su oni preživljavali, da li ste ih bodrili, koje reči ohrabrenja ste imali za njih? Ti momci koji su bili na odsluženju vojnog roka imali su tu sreću da imaju takve oficire i podoficire koji su ih vodili, pored kojih im je bilo sve daleko lakše, jer su jedni i drugi svojim primerom i svojim znanjem im olakšavali apsolutno svaku situaciju i kada god su bili u situaciji da mogu da ih zamene, odmene ili bilo šta, to su radili stvarno sa voljom i sa ljubavlju i gledali su na te mladiće kao materne na svoju decu. I ja mogu da kažem da sam ponosan na te ljude koji su to stvarno odradili
fantastično i koji su na kraju krajeva neki od njih i dali svoje živote za, za sve nas. I za, za otadžbinu i za sve što je to. O, imali smo poginulog komandira, komandira Čete, potporučika Đurovića, imali smo poginulog starijeg vodnika Tepavca, imali smo kapetana Srđana Košanina, imali smo starijeg vodnika Komaricu Dragana, koji je imao sina od nepunih 11 meseci kada je poginuo, kapetana Košanina, koji, čija supruga bila u 7. mesecu trudnoće kada je poginuo, koji nije imao priliku da vidi svoje dete, ali su hrabro i junački do samog kraja ostali tu i svojim ponašanjem u borbi i pre i tokom borbe i posle borbe svima bili primer junaštva i primer šta je srpski oficir i podoficir. Vi ste bili na poziciji Maja Glava, tamo ste i ranjeni. Da, eto, hteo bih nešto da kažem i o tom svom ranjavanju. To jutro krenuli smo iz naše baze u selu Batuša prema Maja Glavi i mogu kažem da je to bilo, do tada nikada nisam imao taj osjećaj. Nekako, možda sad s ove distance, možda zvuči malo čudno, ali sam kao da sam znao da će se nešto desiti. Meni i u sastavu jedinice bio, sticam okolnosti, moj kum, meni ili njemu. To je prvi put i prvo jutro da sam imao takav neki osjećaj. Krenuli smo u ranu zoru, bilo je negde oko 5 sati. Pešačili smo do Maja Glava, ima da se hoda dosta. Ali mene je taj neki, ovaj, taj neki osjećaj prošao kroz mene i u pola 10 to jutro sam bio ranjen. Izlaskom na granični kamen C4 na Maja Glavu, naš vod od nas 30-ak, možda i manje, zauzimamo položaj. Dva odelenja su sa moje desne strane, a moje odelenje sa komandirom Zagorcem Aleksandrom, starim vodnikom, zauzimamo položaj baš na samom kamenu. Bila je velika magla, u trenutku kada se magla podigla, mi smo bukvalno stali... Bili otkriveni. Mi smo bili u jednom trenutku ispred njih. Bio je trenutak šoka i za nas i za njih, jer niti su oni nas očekivali, niti smo mi njih očekivali. Dva naša odelenja koje su bile s moje desne strane su ih tren pre nas uočili i lagano se povukli nekih 15-20 metara gde su zauzeli položaj, a odelenje u kome sam ja bio pod komandom starijeg vodnika Zagorca, ostajemo sami na samom kamenu i onda odjednom se nebo otvorilo. Počelo je da puca iz, iz svega što su imali su pucali po nama. U tom trenutku prvi metak koji me pogađa, ležao sam pored samog kamena, pogađa me u okvir automatske puške koji je bio spod mog levog pazuha, probija mi okvir, nemajući snage da prođe skroz, zabija se u metak koji je bio u mom okviru i tog trenutka mi spašava za život. Drugi metak me pogađa u levu ruku i treći metak pogađa u kragnu pancir prsluka koji kida. U trenutku samog ranjavanja ostajem zalepljen za zemlju i polako počinjem da se povlačim puzeći unazad, pokriven paljbom svojih drugova koji su, videvši da sam pogođen, otvorili, pokrivali da bi mogao da se izvučem. Kada sam se povukao nekih 15-20 metara unazad i priključio se svojim saborcima, tu mi je ukazana prva pomoć od strane lekara koji je bio vojnik na služenju vojnog roka, inače jedan fantastičan dečko koji je sve vreme bio sa nama i koji je uz van serijske napore pružao pomoć kome god je stigao i kome mogao. Pruža mi prvu pomoć i ja se posle toga vraćam, ostajem na položaju i do kraja dana držimo položaj koji smo zauzeli. Tako ranjeni ste držali tako položaj. Ranjen, da, držimo položaj. I tek negde oko pola 10 uveče uspevam da se spustim do sela Batuša, gde mi ukazuju prvu pomoć, previjaju ruku, jer je ona bila je srećom ne preterano ozbiljna, poređena. I posle 3 dana provedenih sa svojom jedinicom, dolazi do oticanja moje leve ruke
i bio primljen u bolnicu u Peći. Odatle sam prebačen u Nišku vojnu bolnicu, posle toga na VMA i nakon toga sam pušten kući. Posle nekih 17 dana prekidam bolovanje i dobrovoljno se vraćam u svoju jedinicu, koju sam u tom trenutku jako teško pronašao, s obzirom da je bila situacija kakva jeste. I priključujem se svojoj jedinici s kojom ostajem do kraja rata i dalje. Možemo li samo da se vratimo na trenutak vašeg ranjavanja? Može. Šta vam je tada bilo u glavi? Šta čovek u tog trenutka bude u glavi? Bio sam srećan što sam živ. Ste bili svesni uopšte da ste vi... Ej, čekaj, ja ću ovo da preživim. Tog trenutka, tog sekunda kada... pa možda i nisam, ali neka želja kod čoveka se... Želja za opstankom, želja da se preživi, da čoveku neku snagu da nastavi, da... To okruženje u kome sam bio, ti moji drugovi koji su tog trenutka rizikovali sve da mene zaštite, koji su sve učinili što je bilo u tom trenutku u njihovoj moći, koji su otvorili neverovatnu vatru po neprijatelju, samo u želji da mene izvuku, ovo je nešto što čoveku daje toliku snagu i taj neki elan da izdrži, da jednostavno bilo bi me sramota da nisam izdržao. Eto, to je neko moje lično osjećanje vezano za taj sam trenutak. Kažem, posle previjenja... A da li je tačno, izvinite što vas prekidam, da tada ceo život prođe pred očima? Da, to sam malo pre napomenuo. Taj trenutak, neposredno pred sam prvi metak koji me pogodio i to pištanje metaka oko mene, čoveku u trenutku kao blic, kao kroz blic, sve mu se stvori pred očima. Ja sam to bar tako lično doživeo, a iz priča drugih sam čuo da je to jednostavno tako. I to je neki osjećaj, pa malo reći neprijatan, ali takav osjećaj da je. Tako da, eto, to je nešto što, čime eto živim 20 godina posle toga. U tom napadu, kada ste vi povređeni, da li je neko stradao? Da, taj dan i u tom neposrednom trenutku, pošto smo bili raspoređeni u dva odelenja, izvinite, u dva voda, poginuo je stari vodnik Komarica Dragan i vodnik prve klase Marijan Petrović, koji bio ranjen. Njemu je upala u rov, mislim da je bila trombonska mina, i otkinula mu je deo šake i dobio jedan geder u butinu, a pokojnog Komaricu Dragana je u pretrčavanju između dve bukve pogodio snajper direktno u glavu. Ušao mu je u usta i izašao u lice i izašao na potiljak. On je tu ostao jer je bila toliko jaka vatra da kolege nisu mogli da ga izvuku i on je izvučen tek nekih 20-ak dana kasnije. Taj dan smo imali, znači, gubitak vodnika Komarice i ranjavanje nas dvojice, jednog mene kao vojnika po ugovoru i jednog starešine Marijana Petrovića. Tog dana se to desilo. Inače, 19. aprila su poginuli kapetan prve klase Košanin Srđan, stari vodnik Tepavac, i tu biva ranjen jedan vojnik. Između njih je upala minobacačka granata, jer su se... Oni su dan pre toga bili na tom položaju, povukli se i sutradan kad su se vratili, Šiptari su skinuli koordinate položaja na kome su se nalazili i čim su zapuzali s tog položaja, poslali su minobacačku granatu među njih i oni su poginuli. Vojnik je ranjen, stari vodnik Tepovac je poginuo, njega je, malte ne mogu tako da kažem, skoro raznela mina, a kapetana Košanina je pogodio geder u levo oko i on je na licu mesta, pored bukve, pored koje je bio, tu je i ostao. Posle toga naša jedinica imala gubitke i za Đurđevdan, kada je poginuo potporučik Đurović Aleksandar, koji je, kao i uvek do tad, prvi vodio i predvodio celu jedinicu, i u izvlačenju njegovog tela stradaju
stari vodnik Zagorac Aleksandar i stari vodnik Stefanovski Slađan, koji bio i ranjeni. Hteo sam da kažem da je to i u tom trenutku kada se izvlačio mrtav drug, tu su bile kolege koje su, ne želeći i svoj život, da bi njega mrtvog izvukli. To je samo jedan pokazatelj, jedan primer hrabrosti tih ljudi i nečeg, eto tako, neverovatnog. Šta su ti... Šta ste krenuli? Da. Brojka kaže da je 108 vojnika poginulo gore na Košarama i ja vidim da se vi mnogih imena sećate. Mnogi kažu da ne prođe dan da se ne sete svojih saboraca. To je tačno. Poginulo je 108 boraca na Karauli i Košare, a imena ljudi koji se sećam, to su, opet to ću kažem... Ljudi iz vaše. Ljudi iz moje jedinice s kojima sam ja radio, s kojima sam se družio, čije sam porodice poznavao. Tako da je istina, ne prođe maltene ni dan da se ne setimo i naša jedinica kao peti bataljon ima godišnje okupljanje gde se okupljamo i razgovaramo, sećamo se naših palih drugova i uvek ih onako sa nekom setom se sećamo, pamtimo ih, pričamo o njima i oni, dokle god smo mi živi, neće otići u zaborav. Eto, to je neko... To je najmanje što mi kroz možemo... Kroz vas živi i sećamo. Da, to je nešto što mi možemo, najmanje što mi možemo da učinimo za njih. Jer eto, samo mi koji smo prošli take stvari, znamo to da cenimo i da pamtimo. I ne očekujemo na kraju krajeva ni razumevanje drugih ljudi, što na kraju krajeva nije ni bitno. Eto, to je neko moje mišljenje vezano za taj događaj i uopšte za tu situaciju u kojoj smo se našli kao... Morala bih sada još 20 godina kasnije da vas pitam. Mnogo puta se govorilo o lošim uslovima, posebno vremenskim, gore na Prokletijama, gde su se 4-godišnja doba smenjivala u roku od jednog dana. Verovatno posledice i zdravstvene osjećate i vi sami, osjećate, mislim, vi ste nekada bili u metar snega, nekad spavali ste po zimi, po rovovima, mokri. Uslovi su u najmanju ruku bili katastrofalni. To je isto, stvarno se znalo promeniti 4-godišnja doba, to je ogromna nadmorska visina. Postoje mesta gde je sneg cijele godine na tim mestima. Hladno, kiša, vetar. Čovjek jednostavno ne zna i da nije rat, ne zna šta bi sa sobom u tom trenutku i na takvom mestu radio. Naravno da su posledice kod većine nas, ja lično imam promrzle noge, boli me kičma, bubrezi i ostali neki zdravstveni problemi, ali to je jednostavno, koristili smo diklofen kad se ukočimo, ne bili se razmrdali, ne bili mogli da nastavimo dalje da funkcionišemo, ali tad, u tom trenutku, adrenalin je toliki da čovjek o tome ne razmišlja, i mokar, i smrznut, i gladan, ali niko o tome nije vodio računa. Bilo je bitno da vidiš svog saborca koji je do tebe, da si tu, da si, osjećaj da si potreban, da radiš jednu veliku stvar, da braniš svoju otadžbinu, da braniš Srbiju. I mislim da niko od nas nije imao neku drugu viziju u glavi, sem toga da mi jednostavno moramo tada da budemo tu. Da li vas je taj adrenalin, upravo i ta ljubav prema otadžbini, vratila čak sa Vojno-medicinske akademije natrag na Košare? Ja nijednog trenutka nisam razmišljao, niti video sebe bilo gde drugde, nego u sastavu svoje jedinice. Iako ste bili teško ranjeni? Na sreću nisam bio teško ranjen. Moje rane su bile, u poređenju sa ranama nekih stvarno ozbiljno ranjenih, nisu bile toliko ozbiljne. Ja imam još dva gelera u ruci. Ali sam se osjećao i bio sam, stisao sam zube i vratio sam se u jedinicu. Mislim da je to bila jedina prava moja odluka i da svaka druga odluka, to je nešto s čim ja ne znam kako bi živeo, kako bi te moje saborce pogledao u oči i šta bi im rekao, zašto ja nisam s njima. Jednostavno, ja sam morao da se vratim. I vratio sam se. I ostali ste tamo do kraja? I ostao sam sa svojim saborcima. Do kraja rata. Kako vam je palo povlačenje vojske?
povlačenje vojske, jednostavno mislim da je to neka sudbina naše vojske i to da se, što se pokazalo kroz neku bližu istoriju, stvar koja se ponavljala. Mi smo bili svesni šta smo uradili, bili smo svesni da nismo mi kao vojnici poraženi, a da je to opet nešto što je bilo iznad svih nas i mogli smo samo da ćutimo i da... Politika je ipak bila iznad vašeg junaštva. Pa politika je uvek iznad svih nas, nažalost. I da nije bilo tako, verujem da bi bilo daleko, daleko bolje svima nama danas, ali... Ali je bilo tako. Ali je bilo tako, nažalost. Sećate se tog povlačenja, verovatno? Samog povlačenja se ne sećam, jer sam u tom trenutku sa delom jedinice bio poslat na jedan veliki vojno-politički zadatak koji smo morali da završimo, tako da... Ali posle kada smo sedeli i razgovarali, svi smo imali neku knedlu u grlu i... Teško je kada najmanju, znate da ste ostavili i drugove i umalo svoje živote gore. Ostavili smo više od toga. Ostavili smo deo teritorije, ostavili smo naš narod, ostavili smo naše crkve, naše manastire. Sve što je naše smo ostavili. Tako da o osjećanjima je glupo i pričati. To je nešto jako teško što... Ne znam, nemam reči kojima bi to mogao da opišem i da objasnim to osjećanje u svima nama koje je preovladalo, ali, nažalost, kažem, opet je to bilo nešto što je bilo van naše... Mi sve što smo mogli smo odradili, a... Vi ste samo ispunjavali naređenje. Mi smo samo izvršavali profesionalno i ponosan sam da nijedna mrlja na našu vojsku generalno, a na peti bataljon čiji sam pripadnik bio, nije jedna mrlja pala. Sve smo radili, znači, maksimalno, profesionalno, korektno, disciplinovano i mislim da smo služili za primer svima. Eto, mogu li samo, ja bih vas pitala, iako mislim da ste vi osoba koju to ne treba pitati, jer je očigledno, da li biste opet sve ponovo? Ja lično svoje ime, a siguran sam i u ime svih mojih saboraca, da nas pozove naš peti bataljon, mislim da je to i danas, 20 godina kasnije, i kada sam se ostvario i kao otac i suprug i to, mislim, u stvari ne mislim, nego znam da bismo svi bez razmišljenja se javili i pomogli ovim sadašnjim momcima koji pošteno rade svoj posao i to koliko smo sada u mogućnosti, što zdravstveno, što s godinama, ali bismo se svi, mislim, svi listom da bismo se javili i opet ponovili sve to isto. I hteo bih da kažem da, ako mogu sebi da dozvolim moje isto lično ime i mojih kolega, da pozdravim porodice naših poginulih drugova, da znaju da su oni u našim srcima i da, kažem, opet dok smo mi živi, da će oni živeti. Da će njihovi najmiliji živeti u našim srcima. To je nešto što, najmanje što oni zaslužuju. Gospodine Petroviću, hvala što ste bili naš gost. Hvala mi što ste me pozvali.